Gospodine Tošiću, posle svega što se događalo, vraća se vreme fudbala. Vaša ekipa, govorimo o prvom timu, u nedelju dočekuje Dužnika, ja bih rekao, posle svega što smo tamo doživjeli, ekipu Timočanina i Snjaževca. U kojoj meri je ova pauza uticala na atmosferu, na rad, ili ste svoj tempo, onaj koji ste predvideli i realizovali? Pa, pre svega, slažemo se da nam je ekipa Timočanina veliki dužnik i nadam se da ćemo im ovoga puta vratiti sve fudbalski, naravno, da sve bude kako treba, da uzmemo ta tri boda i to je to. Međutim, što se tiče rada, sve je bilo korektno. Mi smo odigrali tu trening utakmicu u pauzi, u terminu kad bi trebala da bude utakmica između Omladinaca i prvog tima. Tako da ništa nismo izgubili, nastavili smo u istom ritmu i zadovoljan sam kako momci treniraju i rade. I to je to, ova pauza nam je prijala, po meni je prijala, jer smo ušli u neku seriju malo loših rezultata, tako da ne bih rekao da se radujem što su bile poplave u Srbiji, ali je ova pauza nama dobro došla. Ne vidim tu neki igrače, kakva situacija, ko može, ko ne može za nedelju? Odsutni su nam opravdano Filip Tolić koji ima ispit i Aca Stojković koji ima slavu. Pustili smo ga, može momak neka slavi slavu danas. I to je to, ostali su svi spremni i čekaju tu nedelju. E sad, s obzirom da uvek kada govorimo sa vama, govorimo jer jedno bez drugog ne može, vezujemo i za podmladak, moram da vas pitam, s obzirom da vi spremate ekipu za prvog tima, ali treba otprilike znati šta je sa podmladkom, jer tu ima igrača bez kojih ne možete u prvom timu i ti isti igrači bez njih ne možete i u podmladku. Kako sad to vezujete? Tako je. Fudbal u Srbiji počinje u nedelju, tako da mi ćemo startovati sa utakmicom prvog tima. U subotu sigurno neće biti utakmice. Koliko sam ja... Govorite o podmladku. O podmladku. Znači, u subotu sigurno neće biti utakmice. Utakmica će biti preko nedelje, sledeće. Sad, vidjet ćemo kako će ići razvoj situacije i sa prvim timom, da li će se igrati sreda, pa opet... Što je moguće. Vikend, ne moguće, nego najvjerojatnije će biti tako. Morat ćemo i Omladince da usklađujemo, da bude neki utorak, četvrtak, petak, nešto smišljaće se, tu klubovi će se dogovarati, jer nismo samo mi u toj situaciji, drugi klubovi imaju isti taj problem. Ali u svakom slučaju i Omladinci vredno rade, neki su priključeni ovde u prvom timu, neki odmah nakon ovog treninga ćemo sa ostalima raditi i spremamo se, sad vidjet ćemo kad će biti ta utakmica naredna, za vikend neće, preko nedelje će biti neka, čekamo svakog trenutka da nam se javi. Da podsjetimo šta do kraja, kakve su računice? Pa računice što se tiče Omladinaca, ukoliko, znači opet i dalje sve u našim nogama, mi možemo realno da dobijemo dve utakmice kod kuće, Borac, Čačak i ove Napredak Kruševac. Imamo gostovanje Slogi koja je već ispala iz kvalitetne lige, tako da mi realno možemo da uzmemo 9 bodova. Imate Partizan gostovanje. Imamo Partizan gostovanje gde vidjet ćemo šta će se desiti, mi ćemo otići da igramo fudbal. S druge strane, ja mislim da je nama glavni konkurent u toj borbi Borac Čačak koji ima nezgodno domaćinstvo Vojvodini, ima gostovanje nama i gostovanje ekipi Rada i ima kod kuće Slobodu. Znači oni realno gledano mogu da uzmu 3 boda, sa njihovih 29, to je 32, naših 24 plus 9, kako Bože zdravlje uzmemo, 33 i mi ostajemo. E sad ipak to je fudbal, vidite. E sad ispadaju 2-3 ekipe. Koje treći kandidat? Ja mislim da je Napredak iz Kruševca, Sloga i Sloboda da su već sigurni ekipa. Traži se četvrti. Traži se četvrti, da li ćemo mi ili Borac.